Ovo je naša najveća avantura do sada. Svet je ogroman, ali zajedno možemo sve. Prava mapa je u srcu, ali ovu ipak moramo pronaći. Točkovi mi klize! Drži ravnotežu, idemo zajedno! Smanjite brzinu, sinhronizujte pokret! Ovo je moj teren! Pratite moj signal! Ne vidim ništa! Pratimo Niju, verujemo joj! Dobrodošli u futuristički Šangaj! Pratite me! Da, krećemo! Neonska svetla su neverovatna! Refleksije na šinama su magične! Ovaj moderni grad je pun inspirijes! Napred, u avanturu! Veliki svetski železnički festival! Živeli vozovi iz celog sveta! Pa promet! Kakva noćna scena! Epski završetak festivala!